A bude mosta zapra. Zdrobraća. Danas ka što pravim, danas go kršim karantinu 12 časova jaska. Ovde ke vežba, manite like, subscribe, share i gledajte go videto i uživajte. Evo sme već ni pa ovde ne pojma kako da ugide. Otvori na vrata to, ali je lako sakra kada uđe ovde me. Sigam pravam vežbam ovde. Koji sakra kada uđe ga zbijam. Ovo bi maži kuje ovde me. Prva, druga, treba, četvrta. Opa, jedna, dvije, tri, četiri, pet, šest, sedam, ne znam koliko je, vidite se ga. Dva, dva neće lajka. Ovo je palo tomu, evo Ferrari. Ferrari ima, braća moji. Već vam ovde, jedna, dve, trija. Ne zne me. Jedna, trija, četira, pet, šest. Sedmo, ko mi doj neko ti napred. Kada policija love vamo na teba ukaza? Policija, nema policija, ništa ovdje. Ne znam če ga pravno na čast. Eno, policija, da živo očite, braća. Ona je to like, subscribe, kod je policija da gre. Eno da vi kažem. Su stotkovi. Vigam, vigam policija tamo na pijem. Policija tamo na pijem, braća. Vigam, da peta politiku. Ko begam? Policija to nam mogu. Eno žimočite. Manite like, subscribe. Če je kažemo da ovdje ko ta sam, to je to, manite like, subscribe. Share. Kamalat, kamalat.